U prijatnom ambijentu Centra lepih veština najmlađi sugrađani su nastavili akciju zbrinjavanja pasa lutalica tako što su drvene kuće za pse ulepšavali raznim bojama. Akcija je organizovana uz pomoć prijatelja dobre volje, a drvene kućice su donirale firme Građevinar Brane i Palet Pak. U akciji su učestvovali đaci škole za intelektualni razvoj Brain o Brain. Kako je navela edukatorkinja u toj školi Marijana Bijelić, tokom nastave često pričaju na tu temu, te su došli na ideju da bi tokom raspusta mogli da organizuju akcije kako bi pomogli psima lutalicama. U prvoj akciji su roditelji i deca sami pravili kućice od kartona i stiropora. Nekako je to zaživelo, uzelo maha, ljudi su jako lepo odreagovali na sve to. Tako da evo pravimo danas još jednu radionicu, dobili smo, ljudi se priključuju akciji, dobili smo evo i tri drvene kućice, dobili smo besplatno kupanje za kucu koja bude udomljena, tako da kuca koja bude udomljena, da li iz prihvatilišta ili sa ulice, automatski dobija kućicu, dobija kupanje besplatno, dobija hranu koju prikupljamo isto tokom ove akcije. Tako da eto, nudimo konkretno rešenje, samo treba nečija dobra volja i ljubav i da spasimo što više kuca. U prostorima centra, osim što se stvarala jedna lepa i humana priča, atmosferu su dodatno ulepšali kućni ljubimci koje su donela deca, baš kao primjer velike ljubavi prema životinjama. U ovoj školici sam od prošle godine od aprila i jako mi sviđa ova organizacija i sve zato što ćemo dobiti puno kuca i napraviti im kućice i jako je lepo i u školici. Znači, voliš pse? Volim jako, imam psa kući, Maltezera. Znam, jako mi je žao svih tih pasa i ne znam zašto ga uzimaju ako će ga pustiti. Napravila sam jednu malu kućicu koja sad pripada nekoj mački uličnoj, a danas ćemo bojiti ove drvene kućice koje su nam već pripremljene. Što ti misliš o tome koliko se ljudi bave svojim kućnim ljubimcima i da li na pravi način pokazuju svoju ljubav? Pa sve zavisi na koju vrstu ljudi gledamo. Neki su veoma neodgovorni i uopšte su neodgovorni ne prema samo svojim ljubimcima, nego prema i nekim uličnim životinjama i slično, a neki su veoma odgovorni, na primjer, kad samo čuju da njihov pas laje, ponekad čak i izađu da vide zašto laje, da li ima vode i slično. Tako da ja mislim da bi ljudi trebalo malo da se poprave prema odnosu sa životinjama, a neki ne moraju da se menjaju jer su odlični. Kako su organizatori najavili, ovakve akcije su tek početak osmišljenih aktivnosti kako mlađih, tako i starijih Kikinđana. Cilj izgradnje humanijih odnosa prema životinjama, što ujedno predstavlja životnu lekciju koju bi i veći broj starijih trebalo da nauči.